Moment kad sam znala da će ona biti sigurno uspešna u tom sportu je kada je otišla po kiši biciklom na trening. I ona je onako ušla nervozna jer su gubile. I onda je onako ušla i kad je zavalila onu loptu, toliko je udarila da je statističaru polomila ovaj laptop. Dugo se nije ni znalo čije ćerka i kako i šta se dešava, tako da je to bilo jedan dobar put. Jovana je pisala sastav u 3. razredu osnovne škole da bi volela i kad poraste da stane na taj presto broj 1 i da digne zastavu i da peva himnu. Srebro kad su uzeli na olimpijadi, ona je došla kao da su došli bez medalje. Bila je onako radosna što je to tako, ipak je to olimpijada, ali nije zlato. Fali, naravno da fali. Naročito kad vidim u restoranu porodice, kad vidim majke i ćerke i onako, ne bude mi dobro, ali ne smijem tako da razmišljam. Ja sam Dubravka Stevanović, majka Jovane Stevanović, svetske šampionke u odbojci. Pošto sam bila mlada, jako, nisam ni znala što me je zašlo. Jer sam iz diskoteke otišla u porodilište, malte ne. Jedino što sam primetila odmah da je bila ista tata. Znači, kao da sam držala malog Gorana u naručju. I bila je naravno dugačka i sa prstićima, onako kao hobotnica. Spavala je prva 2 meseca i posle toga 3 godine nije spavala. A ja sam imala i idealnu težinu i liniju i svi su mi pitali kako je to divno. Ja kažem, hoću da ti je dam na 3 dana. Najbolje za dijete. Kad smo doveli kod lekara na pregled sa 9 meseci, kad je španac lekar otvorio vrata, kad je pao u nesvest, jer ona je stajala na vratima i ovako ga je gledala. On nije mogu čak da veruje. Pitala sam ja zašto ona ne spava noću i šta se dešava, oni su rekli pa ona je samo radoznala i neće da spava. Nije nikada plakala i samo se smijala i htjela da se igra. Tako u 3 ujutru, pa u 5, pa u 8. Bila je dobar đak ona. Dobar. Učila je lako. Malo smo imali problem u prvom razredu zato što smo menjali zemlje, gradove i izmišljala je svoje neke reči za neke stvari. Tako da tu je bio malo problem, ali što se tiče učenja, ovako ocena bila je odličan đak u suštini. Ona je igrala fenomenalno fudbal. I ovde u ulici je nije bilo ravno. Zvali su i Kaniđa i tako to, pošto je on bio plav sa onom trakicom i to. I igrala je košarku, čak su me pitali gde trenira. I, jer ima jednostavno neko kad je za loptu, on je za bilo koju loptu. Tako da nisam je dala ni jedno ni drugo, jer ja sam videla da ona izuzetno će biti visoka. To mora da bude neki graciozni sport, da izvuče, da to bude ipak nešto lepo. I odvela sam je u klubić jedan mali, međutim nije uspelo jer ona je izašla ljuta s pola treninga i rekla ja neću, nisam pipnula loptu ceo trening, ne interesuje me. A to je bio 3. razred osnovne škole. Vodila sam je na atletiku u Partizan, tamo je trčala, išla i na pripreme i onako bilo je lepo. I onda se desilo nešto mnogo dobro za Jovanu za početak, jer je učiteljica nije bila tu i zamenio je trener serije Marko, koji je video nju na fizičkom, da ona ima predispozicije, da ona ima već sada dobru koordinaciju i sve to. I onda me pitao je da dođe, međutim ona kao ma kakvi, ponešena iz onim iskustvom kako je bilo, neće. Ja rekao što se tiče mene, ja sam za, jer meni je, stvarno mi je ona za odbojku, jer vidim i šaku kakvu ima, i dužinu nogu, i sve, ruke, sve naravno. I on kaže, ja kažem dobro, može, ali ima jedan uslov.
I on kaže, koji uslov? Ja kažem, mora da bude u prvih 12. On kaže, kako, pa kad ne zna ništa. Ja rekao, ja ne tražim da ona igra, ali mora da bude tu. Mora da bude za utakmicu tu. Ne moraš ti nju da uvedeš nikada, nije problem. Dok ona ne uđe u štos, dok ti vidiš da li ona stvarno ima talenta za odbojku ili nema, ali samo tako će ostati, drugačije nema šansa. I on pristane. Zaljubila se u tu odbojku i ja sam videla da ona... On moment kad sam znala da će ona biti sigurno uspešna u tom sportu je kada je otišla po kiši biciklom na trening. I kada je bila jedina. E, onda sam znala da je to to. Kao mala i kao devojčica bila jako uporna. U svemu, šta god odluči da uradi, uradi do kraja. Bez obzira i na posljedice, i na ovo, i na ono, i na svašta. I kad se prave i gluposti, i kad se prave dobro, ide do kraja. Bilo je svega, bilo je što bežanje iz škole, što... Pa onda kasnije nešto revolt, ne sviđaju se nešto, trenizi, pa neće da trenira, pa... Ali ima neko ko je dosadio od muve, a to sam ja. Dok ju ne vidim u očima da me razumela, nisam je puštala. I uspela sam u svemu tome baš zato što sam baš bila stroga. I imali smo momente kad smo pričali do 5 ujutru i nisam je davala da odustane ni od čega, jer naravno je bilo i uspona i padova i svega. Nervirala je zato što je bila nestrpljiva. I nikada nije mogla da sačeka ni rečenicu do kraja, ni ništa, stalno je nešto brzo. Tako je, što ja kažem, od kako se rodila, sve nešto brzo, jede brzo, hoda brzo. I onda ništa ne sačeka do kraja, nestrpljiva je. I onda u iste nestrpljivosti je upadala u tako neke dečije, neke problemčiće i sve to, gde ja nacrtam šta će biti, ona ne veruje, pa onda tu svađe, pa... A na sve to što ne sasluša, nego se naduri. I onda se naljuti i onda moram do 5 ujutru da pričam s njom, da bi ona shvatila zašto je to tako. Pripremila sam ih maksimalno da će otići odavde, da rade, da se vrate iz Bože zdravlja. Ali nisam pripremila sebe. Niko nije oborio rekord do sada, a rekord u Italiji je bio... Mislim da je bilo 96 ili 94, sada ću vas ne znam, a ona ima 108. Imala sam mnogo dobru komunikaciju s trenerom. I onda smo sa dve strane zajedno uspeli. Doduše, ona je imala problem već kad je prešla u Zvezdu. E, tad su krenuli malo ti problemčići. Gde ona, ne znam, ja valjda ti... Ja ne znam, zato što moja generacija nije smela da ima pubertet, tako da ja ne znam šta je to. A ona je, kao i sve nešto tako, nešto sve smetalo. Jer naravno dolazilo je do situacije prezasićenja, pa ne može, pa neće, pa se nešto naljuti, pa neće da ide na trening. A bilo je kažnjavanje da joj kažem ne smeš na trening. I to je stvarno bila kazna. A onda je sve mogla, sve je bila super, sve može. I da spremi sobu, i da je usisa, i da sve kako treba. I u školi da popravi sve ocene, samo ne trening. Ivanović, vrlo dobra, 21. Uvek je na tim utakmicama što se tiče sporta, naravno, uvek je davala maksimum od sebe. I sećam se kada je prvi put debitovala na utakmici Zvezdi i ona je onako ušla nervozno jer su gubile. I onda je onako ušla i kad je zavalila onu loptu, toliko je udarila da je statističaru polomila laptop. Tako da, bila sam srećna tog momenta zato što je pokazala onako ono što ja volim da vidim kod nje na terenu, tu srčanost i tu ljubav i tu da mora da pobedi. Jer kod nje nema druge opcije, samo je pobeda. To je na tatu. Mijatović, dobar centar, šut. Stevanović i 1-0 za Partizan. Fantastičan volej udarac Gorana Stevanovića. Nije imala pritisak zato što dugo se nije ni znalo čije je ćerka i kako i šta se dešava. Tako da je to bilo jedan
dobar put. Posle toga je to bilo onako i simpatično, zato što je on u Partizanu, ona u Zvezdi, onda je bilo kako je to moguće, šta je to. Pritisak što se tiče više imao sin nego ona. Ali sve u svemu bilo je dobro. Uvek smo imale ja i ona te svoje neke tajne šifre, onako kad sedi na klupi, šta treba da radi, koje ona samo razumela. Tako da čim sedo, ako pogleda u mene, ja joj kažem šta da radi i onda ona kao, dobro je. Baš zato što smo imale dobru komunikaciju. U svakom segmentu njenog života sam ja bila upućena. Nisam imala neke strahove. Mislim, naučila sam se da se ne bojim. Jer sa strahom sam pravila problem i sebi i njoj u tom pubertetskom periodu, jer tu sam se malo plašila da ne povuče ulica. Tih momenata sam imala straha, a po što se tiče karijere i kasnije kad izašla iz tog perioda, više nisam. Taj odlazak je za mene bilo onako baš preokret, životni preokret. Nisam se nadala jer ja sam i sina i nju sve vreme vaspitavala tako i pripremala da jednog dana, pošto se bave sportom, da će morati da izađu iz zemlje i pripremila sam ih maksimalno da će otići odavde, da rade, da se vrate iz Bože zdravlja. Ali nisam pripremila sebe. Najteži period u mom životu. To odvajanje kad je ona otišla. I to je prvo što je mlada, 20 godina. I onako kad sam... Baš kao da je otišao deo mene. To je bilo baš strašno. Prvi susret sa tim klubom, oni su jako divni ljudi i familijarni klub je bio. Ono što ja kažem, to samo je moglo... Da sam birala, ne bi tako izabrala. Jer ja sam ušla u taj prvi stan koji sam videla i nije mi se svidio odmah. Ja sam rekla ne, ona ne može da bude ovde. Gde stan treba da bude, kako, na kom mestu, koji kvart. Ja sam sve to o tome razmišljala. I tako sam nisam pristala dok nisam našla stan i našli smo ga u jedan ujutru. Oni su me tešili, ne brinite, ona je ovde kao da je naše dete. I onda sam videla kakav je odnos i oduševila sam se i onda sam onako mirnije otišla. Pošto je taj Kazamađore pomio mali klubić i oni su se borili druge godine, su se borili za taj Scudetto, za prvo mesto u finalu i sa Novarom. I sad ta Novara je koji je ogroman klub, koji ulaže, koji su imale fenomenalne igrače i sve skupe. To finale koje se igralo u Milano je bilo haos. E, tad sam ja, kad se završila utakmica, tad sam vikala prvi put u životu. Pošto smo mi bili smešteni gore na platformi, ja sam skočila dozgo. Jer nisam mogla da silazim ni stepenice da obilazim, nego sam skočila dozgo. Tako da je to bilo nešto isto toliko emotivno, jer se to desilo prvi put u istoriji italijanskog odbojke da se tako nešto desi. Tako da je to bilo baš onako. Naboj emocije, fantastično. Nisam vam rekla da je ona ušla u istoriju italijanske odbojke, da uče po njoj skok i blok. Ušla je baš u to jer je imala 108 blokova, niko nije oborio rekord do sada, a rekord u Italiji je bio... Mislim da je bilo 96 ili 94, slagat ću vas, ne znam, a ona ima 108. Tako da je to bilo onako, ušlo u te njihove knjige. Imala je svoj mural na hotelu, lik od kartona, uposla stičarnicama, kafićima i pišu knjigu o njoj sad u Italiji. Da. I izašla je sad skoro u novinama italijanskim koje samo italijanke izlaze. Italijanski sportisti u stvari i ona je jedini stranac koja je izašla sada na naslovnoj strani i to pre mesec dana. I imao je dobrih jedno 5-6 strana. Tako da, to je lepo znati. Bilo je baš onako jedna godina fantastična. Tako da smo je zvali Jole Nole te godine. Ta energija koja je bila ogromna data sa Amerikancima, pa da li onda kad je došlo finale, da li nisu imale snage, volje, što se desilo, ne znam, ali smo mogli da dobijemo zlato i mogli smo da je pobedimo i to 3-0.
prve naznake onako da to može da bude dobro i da idu neke dobre generacije, to je kada je sa juniorskom krenula da osvaja svetsko prvenstvo, bile su vice šampionke. Prvi put su tada je reprezentacija bilo koja naša baš tako visoko bila kotirana. Posle toga sa kadetkinjama isto imala mnogo, vidite koliko medalja, to su sve skoro, ima tu i klubskih, ali to ima isto i juniorske, kadetske. Uvek su imale neku medalju, znači nikad se nije vratila bez medalje. Što sa klubskom, što sa reprezentacijom. Bilo je mašte da tu se osvoji sve i svašta, ne ovoliko, ovako, ni naravno, ali nadali smo se. Kod nas je izražen taj patriotizam u porodici. I onda je to bilo nešto onako za ježenje, onako, da se kosa digne na glavi. Onako, kad je javila mama, dobila sam poziv, na spisku sam, jako velika čast, ali znate kako, Jovana je pisala sastav u 3. razredu osnovne škole da bi volela i kad poraste da stane na taj presto broj 1 i da digne zastavu i da peva himnu. Ja sam se odmah setila naravno i tog sastava i svega i rekla sam Jole, ukazuje ti se prilika. Ja mislim da je jedna od prvih koja je digla zastavu i nosila zastavu na takmičenje. A to je radila i u Italiji sve vreme. Nigde nije izašla na teren da primi bilo koju nagradu, a da nije imala zastavu. Kad se Jovana kvalifikovala, odnosno ekipa Srbija za olimpijadu, to niko nije nešto mnogo propratio. Svi su se nešto fokusirali na mušku reprezentaciju, muški, ništa nisu radili. Šest medalja su oni te godine nešto uzeli, a to se sećam zato što su Italijani posle tog nekog evropskog takmičenja zaletali kao jao Jovana, jao super si, super, kao ti si kao Jole i Nole, kao tu ste isti broj medalja, znaš, te godine su uzeli, tako da, jer ona je tad uzela i klubske 2-3 medalje i bila je vicešampion svetske lige sa klubom i onda sve se to onako i bilo je baš onako jedna godina fantastična. Tako da smo je zvali Jole Nole te godine. Jako teško podnosi poraz. Srebro kad su uzeli na olimpijadi, ona je došla kao da su došli bez medalje. Bila je onako radosna što je to tako, ipak je to olimpijada, ali nije zlato. Jer su bili baš na dohvat. Finala se sećam, da, ali nekako je tu... Nije mi ta utakmica toliko koliko je sa Amerikancima. Polufinale, to je bilo baš toliko napeto i toliko je bilo emotivno da na kraju smo svi plakali. Kad se utakmica završila, svi smo plakali. Tako da to kad je posle došlo finale, to sad sa Kinezima, to je bilo malo vrlo nešto čudno i glupavo. Da li su bile umorne od svega slavlja, ta energija koja je bila ogromna data sa Amerikancima, pa da li onda kad je došlo finale, da li nisu imale snage, volje, što se desilo, ne znam, ali smo mogli da dobijemo zlato i mogli smo da pobedimo i to 3-0. Kad je došla sa olimpijade, pa onda ona ispred skupštine, to je nije bio neki tako utisak jer je bilo mnogo, ona je htjela terasu. 4. razred osnovne škole, ja mislim da je tako bilo, ili 5. Slagaćevac, kad sam je vodila na doček košarkaš. Nosila sam je na krkače da tamo viče, nosili zastave i sve tako. I onda je kuma moja Milica rekla, Jovana, očekujem te ovde, 2016. Ja kažem, kako si Milice znala da je 2016? Kaže, ne znam, jednostavno sam znala. I jako bi volela da nađe srodnu dušu i da ima decu. Da ima posle kome da priča o svemu ovom. Tu njenu energiju koju ima, koja ne može da ne bude zapažena. Za sve ove 8 godina i naravno, verovatno i kroz ceo život će da me prati, da kada me zovne, šta god da me pita, ja moram da je dam odgovor i da taj odgovor bude tačan. A takvih je bilo milion.
poziva i noću i danju. U nekim momentima, pogotovo u Brazilu, sam je bila potrebna. I onako, bili smo po 2-3 sata noću na vezi. Onako, bez spavanja, bez ičega, tako da... Tu mi je jedino žao što nisam mogla da odem. Mamina ćerka uglavnom. Mamina ćerka, ali dobro, ni tata se tu ne odvaja, samo što tata nije bio tu u nekim momentima, jer tako mu je poziv i posao da ga nije bilo dugo i onda sam ja morala da budem malo i mama i tata. Moj posao koji sam ja radila, koji radim i to nije vezan za vreme, tako da sam uglavnom bila s njima. Ali se isto zapitam se vrlo često da li sam bila dovoljno s njima i onda moj mužu se smeje, kaže da li si normalna, 24 sata si bila s njima, non stop si bila s njima. Ali mislim da svaka majka se zapita da li je dovoljno vremena provela sa svojim detetom. Pogotovo, evo, i zadnjih 8 godina fali, naravno da fali. Naročito kad vidim u restoranu porodice, kad vidim majke i ćerke i onako, ne bude mi dobro, ali ne smijem tako da razmišljam. Želim da i jako bi voljela da nađe srodnu dušu i da ima decu. Da ima posle kome da priča o svemu ovom. I da bude ponosna mama koja već da prenese svoje deci sve ovo. To mi je želja. Ne bi ništa menjala. Ništa. Možda bi samo da je savjetovala da bude ipak malo opuštenije. Malo, jer vrlo suviše ozbiljno shvata sve. Svoje obaveze, što je dobro i lepo i zato je i tu gde je. I što kaže, za inženjera se uči, a šampion se rađa. Ovde je Jovana bila devojčurak mali koja je napunila 8-9 meseci i uporno je htjela da hoda. I bila je uporna u tome i uspela je u 9 meseci je prohodala. Ovde je sa tatom. Tata pokušava da je savata. Ova je fotografija napravljena u Portugaliji. Tad sam ja bila trudna s Anđelom, nije se videlo. Ali tu smo jedva naotali da stane, samo da se slika na par sekundi s nama i imamo s njom slike uglavnom u letu. E sad imam ove fotografije dve, gde je kad je njen san da bude deda igra, a njen brat gde bi on želeo da igra i gde je već igrao malo polako futbola. Tako da je ovo jedan rođendan gde imamo onako dve torte rivalske. Ali mi smo staro kola, mi se volimo. Bože kako gledam moje snimke, kako su divne. Stvarno je fantastično ovo koje je sve te njene poteze izveo, stvarno je fantazija. Ima, zato što ima i klupske, ali ove reprezentativne su mi posebno dragi. I Jovana ima taj fan klub koji je vrlo često stavljaju te snimke, i što klupske i što reprezentativne, i stvarno je svaki put odgledam i svaki put gledam po 20 puta i onako sva sam oduševljena i svaki put gledam kao da prvi put gledam. Onako, dosta emotivno. Jer znam koliko smo se svi davali u tim utakmicama i koliko smo svi igrali. Ali ona je onako posebno, onako, tu njenu energiju koju ima, koja ne može da ne bude zapažena. To je ono što svaki put kad gledam, onako, oduševim se. I svaki put isto. Pa kaže, ništa je moje, ali najbolje.